Prava je šteta što ljudi ne uče ove stvari u školi, jer ovo je glavni predmet za život. Ovo je nešto što vi morate sami da saznate da postoji i da naučite. Neće vam niko to reći od nastavnika, profesora. Jer znate, to vam je kao, recimo, zamislite da se matematika ne uči u školi. I onda deca završe školu i krenu kroz život i tek po neki od njih saznaju slučajno da postoji matematika i nauče. Sad zamislite koliko bi ti ljudi bili u prednosti na drugima. Tako je i s NLP-om. Ja iskreno mislim da ljudi koji to otkriju imaju značajno veće šanse da uspeju u životu. Bio sam jedan od prvih polaznika kod Slavice Skvar još 2006. godine i tada skoro niko u Srbiji nije znao za NLP. I u tom periodu života sam se jako interesovao za bolju komunikaciju, jer sam po struci inženjer nuklearne fizike i krenuo sam se bavim marketingom i shvatio sam da treba da naučim što više o komunikaciji, jer kad studirate prirodne nauke nekako to zapostavite. I na stranim sajtovima sam naleteo na NLP, video sam da svi koji se bave marketingom pominju da to treba da se zna. I sećam se da sam tad, te 2006. potražio da li slučajno to neko kod nas radi i pojavila se Slavica. I odmah sam se javio i završio sam sve treninge. I šta je tu jako zanimljivo? Ja sam tamo došao da bih naučio te metode uticaja na druge ljude i da to primenju u marketingu. Međutim, već prvi čas na starteru Slavica nam je objasnila da se NLP koristi i za bolju komunikaciju sa samim sobom. To je za mene bilo otkrovenje. Jer vremenom sam shvatio, slušajući nju, da imam dosta bagova u softveru u svom mozgu, da se tako izrazim, i da me ti bagovi sprečavaju da budem uspešniji. I jedan po jedan sam onda taj bag ispravljao. Moram da vam priznam da nisam imao neko najlepše mišljenje o NLP-u dok nisam upoznao Slavicu. Delovalo mi je kao da je to neka metoda za manipulisanje ljudima. Ali svejedno sam došao da saznam o čemu se tu radi. I drago mi mnogo što sam kod nje baš došao, jer ona zaista zastupa jedno etičko korišćenje tih metoda. Pored nje sam shvatio da je jedino ispravno navoditi druge ljude da urade nešto što će i njima da unapredi život, a ne samo vama. I da je to jedna od osnovnih postavki u NLP-u. Danas postoji puno kod nas NLP trenera i svi su oni manje više učenici Slavice ili učenici njihovih učenika i tako dalje. Svest o NLP-u je konačno ovde visoka i firme šalju svoje ljude na treninge baš kao što se to odavno radi na zapadu. I to je sve posledica jednog talasa koji je Slavica pokrenula kod nas. Ja stvarno mislim da bi svako trebao da uči ove stvari baš od Slavice, jer stvarno mnogo zavisi od osobe koja vam to znanje prenosi. Slavica danas ima, ne znam ja, 30-ak i više ljudi koji rade s njom i oni se svi bave vama, jako dobro organizuju te vežbe i te praktični rad. I kad sam čuo da prelaze na online učenje, bio sam malo zabrinut, iskreno, kako će ljudi da odreaguju na to, ali evo koliko čujem sad, ljudi su baš prezadovoljni. I tek sad, zapravo kad je počelo online, krenulo je ogromno interesovanje, jer sad mogu da pohađaju treninge svi oni koji ranije nisu mogli da putuju do Beograda. I slična stvar se desila i meni. Ja sam počeo online školu marketinga sa Ivanom Bildijem i mi smo shvatili koliko je to lakše ljudima da mogu da gledaju to u toplom domu, a pa da imaju neku interakciju, ogromnu interakciju sa drugim ljudima kroz grupu, kroz pitanja i kroz odgovore u kojima svi učestvuju. Jer znate, mnogi su i dalje skeptični kad se pomene online učenje, ali kad ljudi to probaju, shvate koliko je zapravo to živa komunikacija i koliko ima prednosti. Ja sam bio i u institutu kod Slavice na NLP treninzima i stvarno mislim da je ovo efikasnije. Vi možete mnogo lakše da se povežete s ljudima online. Ima to masu prednosti, a nema nijednu manu. Tako da, eto, i neke koristi od ove pandemije, što smo svi zapravo shvatili koliko je bolje učiti online. I naravno, treba učiti od pravih, provereno najboljih učitelja kao što je Slavica. Ima jedna stvar o Slavici koju većina ljudi ne zna. Ona je stvarno jedno svetsko ime u NLP-u. Znači, kao što postoji neka ATP lista najboljih tenisera,
Kad je postojala takva lista za NLP, ona bi sigurno bila među prvih 10. Jer ona je proputovala ceo svet i poznaje se lično sa svim najvećim facama iz te oblasti, učila je od njih i nijedan NLP trener u nekoj drugoj državi nema ni približno toliko polaznika kao što ima Slavica u Srbiji i regionu. Ja mislim da samo Tony Robbins ima više ljudi od Slavice na svojim događajima, ali dobro, on je neka druga priča za sebe. I treba da znate da Slavica radi po određenim standardima i licencama, jer ovo s NLP-om nije to tek tako sad, evo ja sam naučio i sad ću da vam držim treninge. Mada ima kod nas mnogih koji baš tako rade, ali Slavica je član internacionalnog NLP Leadership Summita iz Velike Britanije i to je jedna organizacija u koju retko ko može da uđe, jako je teško ući. Jedini način da vi postanete član je da vas oni prvo upoznaju, da procenjuju godinama kako radite i onda bude glasanje i tu je jedini način da postanete član da svi drugi glasaju za vas i da nema nijedan glas protiv. A to udruženje ima, mislim, nekih 40 članova. I oni su Slavicu jednoglasno primili. Ona je jedina iz ovog dela sveta koja je član. Zato i ti NLP sertifikati koje dobijete kod Slavice imaju tu globalnu vrednost i priznati su. Mislim, meni lično ti papiri ne znače ništa, iskreno. Meni je najvažnije to praktično znanje koje sam dobio i što sam napredio svoj život, svoj posao. Ali kažem to za sertifikate, znam da ima ljudi kojima će to značiti. I čak i ako ste ranije slušali neke slične treninge, treba da osetite kako to izgleda kod Slavice. Jer znate, mogu i ja sada da vam prepričavam razne NLP tehnike do sutra, mislim, znam dosta o tome. Ali taj način na koji Slavica radi sa ljudima, to je stvarno jedinstveno.